pozdravljam vas vrla deto toplim željama. Rasejana po dalekim raznim zemljama. Vi ste braća jedne krvi, vi ka rodu svom. Te pozdrav listom cvetom vašim nevenom. Prim te pozdrav listom cvetom vašim nevenom. Pitam se, koliko od neba do zemlje? Ne bih znala reći koliko od neba do zemlje. Od neba do zemlje je tamo onoliko, koliko od zemlje do neba. Ih, pa nemojte kasti. Dragi čitaoci, dobar dan. Evo novosti. Uljčin, na kome se do sada bio turski barjak, danas je u rukama crnogorskim. Sam turski car je naredio da se grad preda, a tako su dosudile i najveće države u Evropi. Tome se raduje svaki od nas, pa se radujte i vi, deco. Odakle si? Iz nemeni kuća. A gde si živeo do sada? U Kukujevci. A kud si pošao? U Putince. A gde si noćas noćio? U Ledinci. A gde si ostavio cipele? U Bosutu. A gde su ti prijatelji? U Dalju. A gde bi se najviše voleo nastaniti? U Dobrinci. Budalo! Nekog naučnjaka zaslužna štovanja pitali su kako je došao do tolika znanja. Odgovorim da, što god nisam znao, to sam druge pinto, ili, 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 iz knjige čito. Nemoj reći, dugo mi je vreme.
jer bo časi brzo beže. Samo lenjoj dangubi vreme se oteže. A sad, deda Ilija i nauk za nevaljalu decu. Sa mnom je išao u školu Gliša Perić. Gliša Perić je imao tu blagorodnu naviku da mesto da ide u školu, on obiđe oko škole i ode na ledine. Kamenjem je lupao prozore i zasede se za drugom dečurlijom bacao. Ali je jednom dolijao. Neko drugo derište zgodi ga pravo u desno oko, te mu ovo iscuri i ostade ćorav. I šta mislite šta je sada s njim? Gliša sad pati ko mučenik. Eno ga na drumu, gde po ceo dan lupa kamenje da zasluži komad suva leba. I Bog zna šta ga još sve čeka. A dar za valjanu decu? Sa mnom je u školu išao i Triva Letić. On je redovno išao u školu. Učio je, čitao je dobre knjige. U školi je uvek bio prvi. I šta mislite šta je sad s njim? On je onaj slavni advokat koji danas ima veliku kuću, karuce i salaš. Ko je od vas dobar i čestit, taj će biti takav i kad ostari. A ko je već sada ne valjao, taj će, ako se što skorije ne popravi, i docnije biti rđav čovek. A onda teško njemu. Što me biješ? Da te boli, budalo. Perite se. Čistoća je pola zdravlja. Alla je to divo, da, alla je to divo, da, alla je to divo, da, kad se kupu kupa. Što se ne bi, što se ne bi, što se ne bi kupali. Voda, voda, voda nije skupa. Moramo se kupati, prljaštinu stresti, nečistoća privlači, rđu i bolesti. Bolest uđe u kuću, das i ne opaža. Umerenost, čistoća, najbolja su straža. Zašto ne ideš da se kupaš? Zarekao sam se neći u vodu dok ne naučim plivati, budalo. Pitam se, koji je vo uvek mokar? Ne bih znala reći koji je vo uvek mokar. Vo koji je uvek mokar je voda. Ih, da nemojte kasti! Ovamo, ovamo! Ovamo, ovamo! Navali narode, sad i likat, da vidite i čujete velikog Šandora, Šandora Vilavskog, majstora i doktora crne magije. Dame i gospodo, dobrodošli. Pred vama su trenuci velikih iznenađenja i neverovatnih događaja. Mici, nastavi. Događaja koji su već jednom oduševili njegovo blagorodstvo grofa Zilahija, njenu visost princezu Hofenlof. Sam turski sultan je rekao, Vilavski je umetnik kakvog u životu nisam video. Nataknite ga na kolac. To možeš i da izostaviš. No, hajde sad da pokažemo ovim guskama šta znamo. Drage moje dame, da počnemo. Pre svega vama je poznato šta vredi jaje u kuhinji, a da li vam je poznato da ono vredi još i više u crnoj magiji?
Pokušajte da se setite, da li vam se ikad dogodilo da se zagledate u jaje i da tog trenutka poželite da ona nestane bez traga. Mici, molim vas, jaje. Nemamo jaja, gospodin Šandor. Nemate jaja? A šta je sa ovim što ga držite u uvu? Do djavola. Evo ga jedno lepo, zdravo, domaće jaje. Stavit ću ga ovde na sto i prekriti ovom prekrasnom tkaninom. Greška u materijalu. Gospodin Šandor, saberite se. Gledaj svoja posla i dodaj jaje. Evo vam jaje. Za ovo ćeš mi platiti. Jaja danas nestaju brže nego što smo se nadali. Bolje da i mi nestanemo i to što pre. Najzad i od tebe nešto pametno da čujem. Gospođo, zaboravili ste na kuhinju. Mleko vam kipi. Danas nismo kuvali nikako mleko. Ih, pa nemojte kasti! Šta, zar će i knez nama ručati? Knez hoće, ali nećeš ti, budalo. Dragi čitaoci, opet ja. Upravo smo dobili vest da slavni francuski astronom Flammarion pravi sada tako veliki durbin kakvog još nije bilo na svetu i nada se da će time moći očigledno svima pokazati da na mesecu ima živih stvorenja i da mesec nije go, kao što mnogi drže. Srećno, monsieur Flammarion. Svi čitaoci Nevena žele vam uspeha u ovom smelom pothvatu. Bon chance i au revoir. Kako ti se dopada mesec? Ama, brate, lepo sija, ali slabo greje, budalo. Svi ga volite, to znam i da mi ne kažete. Ali ko zna da ljuska od jajeta mogu za cveće lepo i da su potrebe? Uzmi polovinu ljuske od jajeta. Dole probuši malu rupu. Napuni ljusku dobrom zemljom. Pa u nju posadi seme od kakvog cveća. Tako više ljusaka drži zimi u sobi u kakvom sandučiću puno mekinja. Kad dođe proleće, kad drugi počnu sejati tek cveće, ti ćeš ga već imati velika i moći ćeš ga u baštu presaditi.
Pitam se, koji led nije smrznut? Ne bih znala reći koji led nije smrznut. Ih, pa nemojte kasti. Pogled, to je naš pogled na zemlje, ljude i događaje. Prilog pripremio Nikola Kirić. Najstariji čovjek na svetu živi u Bogoti u San Salvadoru. Kako on sam računa, ima mu 108 godina, ali njegovi susjedi drže da mu ima i više. Ime mu je Mihajlo Solis. Ovo što vidite, to je njegova redovna veštba u prirodi. Mihajlo Solisu, šta ste to učinili da doživite ovako duboku starost? Jedem samo jedan put na dan. I to po pola sahata. Držim da stomak ne može više jela svariti nego što čovjek za pola sahata može pojesti. 1. i 15. svakog mjeseca postim, a onda pijem mnogo vode. Jela diram snažna, ali nikada ne jedem ništa toplo, a kamoli vrelo. Dnevno veštbam najmanje 4 sahata. Brbljivac ne škodi samo drugima, već i sebi. Danas ćete čuti nekoliko reči o nezi očiju. Uzane i stisnute marame često su uzrok zapaljenja očiju. Znam 300 slučajeva raznih okobolja iz svoje prakse gdje je jedino uzrok okobolji uzana ogrlica ili stegnuta marama oko vrata. Čuvajte, deco, oči, jer kud bi i šta bi bez očiju? Zašto nasrćeš na mene, lajući? Da vidim, bojiš li me se, budalo? Dragi čitaoci, evo jedne zanimljivosti. Na maču Jovana Sobejskog, kralja Poljske, piše latinski ovo. Cave afalis amicis, salvado te ab inimicis. Čuvaj se neiskrena prijatelja, a od neprijatelja sačuvat ću te ja. U ovom broju počinjemo veliko nadmetanje u daštanju, odgonetanju, dopunjavanju, mučuljcima, šaljivim računskim pitanjima i svakojakim drugim pogađanjima. Borba će se voditi između gospođe Perside Grujić i gospodina Pere Markovića, pukovnika u penziji. Da počnemo! Prvo pitanje. Kako se kaže jednom reči otac i mati? Roditelji. Odgovor je tačan. Sljedeće pitanje. Kako se kaže jednom reči pokošena trava? Slama. Seno. Seno, bravo. A sad, jedna reč za samnoveno žito. Brašno. Odlično. Ja mislim grizu. A sad pismeni odgovor.
Molim hartije. Kako ćete napisati sa tri pismena stoljeće? Čekajte. Sad! Vek. Tako je? Tako je. A kako ćete napisati sa tri pismena kurjak? Sad! Vuk, vanredno! Još uvijek pukovnik Marković ima prednost. Ali neće ni to do veka trajati. Došli smo do šaljivog računskog pitanja. Nevena, molim sveće. Na stolu gori pet sveća. Od tih pet, kad gospodica Nevena ugasi dve, koliko sveća ostane? Ostanu tri. Pazite. Ostanu dve. Objasnite, molit ću fino. Ostanu te dve, jer druge tri izgore. Boga mu, kakva podvala. Vrlo uzbudljivo. Imate isti broj pozitivnih brojanja. A sada, konačno... Čelomir Đurković. Glumac Srpskog narodnog pozorišta u Novome Sadu. Odeklamovat ću vam. Stanite! To da niste rekli. Gospođa Grujić i pukovnik Marković treba da pogode ko je pisac i kako se zove ova pesma. A ko odgovori tačno, taj je pobednik ovog odgonetanja. Gospodine Đurkoviću, izvolite. Džiha, džiha, četir noge, sve četiri krute. Džiha, džiha, mi idemo na daleke pute. Sedlo mi je od marame, uzda od kanapa, a bič mi je od očina prebijena štapa. Rago jedna, vasilenja, zar te nije sram? Al' kad nećeš ti da skačeš, ja ću cupkat sam! Konjanik od Jovana Jovanovića Zmaja. I pukovnik je pobednik. Najveći na svetu. Ne bih znala reći koji je sir najveći na svetu. Sir koji je najveći na svetu je misir. Ih, da nemojte kasti. Sestrica je brata u bašticu zvala.
Da viš, braco, kako cveta? Neven. Odgovor nije tačan. Lala. Vrdno. Dobili smo vesti da je artistid Lokacki umro od ujeda mačijeg. Jedno pozitivno brojanje za Lokackog. Ne valjala, deco. Jeste li čuli da su popjela vojvodu Poljskog i zeli miševi? Čuvajte ih se. Agatokle Sirakuški čačkao je zube i vercetom nekog otrovnog drveta i od toga umro. Ovde piše da je neki čovek zvani Tiho de Brahe progutao riblju kost i to mu beše smrt. Budalo. Ja ne hodim nikad. Već iskačem ili stojim. Ti me hraniš svojom krvlju, a ubijaš noktom svojim. Buva. Čija je mladost bez truda, toga je starost luda. Koja vajda od trčanja, ako nisi na dobrom putu? Ko gleda na visoko, a ne preda se, često u jamu pada. Ko gleda u crnu magiju, a ne preda se, često dobija jaje posred lica. Pišite mi, i to svojeručno. Nemojte da vam pismo ko drugi sastavi ili diktira. Bolje iz svoje glave, pa ma ne bilo sasvim pravilno. Čekam vašu poštu. Doviđenja do sljedećeg broja.